Nakon dužeg vremena i najave u okviru Ljiškog doma zdravlja, danas je zvanično počela sa radom apoteka Farmanea. Pogodnost ove apoteke je što je njeno radno vreme od ponedeljka do subote od 7 do 21 čas i naravno blizina i dostupnost pacijentima. Na prvom mestu meni je zadovoljstvo da vas pozdravim iz još jednog prostora, odnosno još jedne apoteke zdravstvene ustanove Farmanea pri domu zdravlja Ljig. E sad, ono što je konkretno vaše pitanje i moj odgovor na njega jeste da naravno pacijenti će, naši lojalni pacijenti će u apoteci moći da ostvare brojne pogodnosti uz konektura karticu poverenja. Konektura kartica poverenja je kartica praktično namenjena lojalnim pacijentima koju oni, svi naši pacijenti, mogu da otvore besplatno u našim apotekama. To je jako značajno i ona ostvaruje, odnosno sa njom ostvaruje brojne pogodnosti. Ono što je bitno jeste da je uvek imaju sa sobom, a ona im obezbeđuje i popuste i učešće u brojnim akcijama. Mi organizujemo često i savjetovanja koja drže naši farmaceuti, tako da između ostalog jedan od načina da se dođe do tog savjetovanja upravo korišćenjem konektura kartice poverenja. Kažem, tematske su akcije, usklađene su sa kalendarom zdravlja, tako da praktično jednom mesečno uvek imamo neku akciju, kraja meseca organizujemo i mi samostalno pored tih konektura akcija i Farmanea akcije u prodaji, tako da mislim da je to onako danas vrlo značajno našim pacijentima. Ono što je takođe jako bitno jeste da mi u apotekama zaista imamo farmaceute, tako da i za sva druga stručna pitanja naši pacijenti, odnosno naši gledaoci, mogu da se obrade farmaceutima za sve vreme radno apoteke, a van radnog vremena apoteke mogu opet besplatnim pozivom na broj 0800 200 300 da stupe u kontakt sa našim farmaceutima u Konektura kontakt centru, pa onda i tu da dobiju apsolutno sve informacije koje ih zanimaju o praktično čitavom asortimanu apoteke, ali ne samo o tome, znači ne samo o dostupnosti, već zaista i o stručnim pitanjima, indikacijama, kontraindikacijama, neželjenim efektima i svim drugim merama opreza i svemu praktično što ih zanima o preparatima iz asortimana apoteke. Dakle, pored osnovnih lekova i preparata, šta još čini asortiman vaše apoteke? Dijetetski suplementi, medicinska kozmetika. Naša ustanova ima i svoju galensku laboratoriju, tako da zaista proizvodimo i galenski lek i sredstva opšte namene. I zaista ono što moram uvek da istaknem jeste da svi ti preparati koji mi izrađujemo su s aktivnim supstancama najvišeg farmakopijskog kvaliteta, poseduju apsolutno sve neophodne sertifikate i to je ono što je prva preporuka apsolutno, a s obzirom da je preparata oko 80, uključujući lek i sredstva opšte namene, namenjeni su praktično svim indikacijama, ali za sve potpunije informacije naravno uvek preporučujem da se pacijenti obrate direktno svom farmaceutu u svojoj Farmanea apoteci. Ovo je jedan od onih dana gde mi ispunjavamo svoja obećanja, znači svoja predizborna obećanja. Većina građana zna na flajerima 2012. kad je Srpska napredna stranka i izašla na lokalne izbore i na, naravno, republičke, da nam je u tom flajeru i u tom programu stranke i stranke na lokalu jasno i doslovce pisalo da ćemo se zalagati da Dom zdravlja posle toliko godina dobije ponovo apoteku. I prošlo je skoro 3 godine od tada, ali zahvaljujući, znači, pre svega meni, zahvaljujući direktoru koji je našao razumevanje za to, gde smo zajedničkim snagama se izborili da dovedemo apoteku u Dom zdravlja. Znači, to je danas i urađeno, znači danas je ispunjeno to obećanje koje je Srpska napredna stranka dala građanima 2012. Ne samo ovo, nego većina, znači većina obećanja koje smo zadali sami sebi u tom trenutku, te prošle 2012. da smo to obećanje, da smo ta obećanja ispunili i ispunjavamo. I ne samo ta obećanja, nego ima obećanja koje nam nije bila tad ideja, nije nam bila vizija, nismo imali viziju tad u tom trenutku u glavi kad smo pravili taj program, znači gde smo mnoge stvari uradili, gde ćemo mnoge stvari uraditi i samo radom i zajedno svi kad se zalažemo i kad se borimo da opština Ljig ima jednu ustanovu kao što je u Domu zdravlja, kao što je apoteka, da ima normalne ulice, da ima škole, da deca idu na besplatno letovanje, da imaju besplatan prevoz učenici osnovne škole. To će nam biti u praksi od 2016. godine, od nove godine ćemo se boriti da to i pomognemo deci koja je iz srednje škole, znači da deca iz srednje škole dobiju besplatan prevoz na teritoriji isto cijele opštine, kao što se zalažemo da Dom zdravlja u Ljigu bude jedna normalna ustanova,
Ja ću samo reći da opština Ljig, malte ne, tu je i direktor može potvrdi, svakog meseca od 300 do 400 hiljada, 500, zavisi u srazmeri šta se radi. Znači, izdvaja iz budžeta, znači, ulažemo u dom zdravlja, ulažemo u ispostavu u Belanovici, znači, tamo je dosta toga sređeno, znači, taj isto, taj, ne mogu nazvati dom zdravlja, nego ambulanta, znači, u Belanovici, liči stvarno na jednu ambulantu, u kakvoj nije bila do 2012. 2013. godine. Znači, stvarno sad ima pun sjaj. Znači, građani su, mislim da su zadovoljni u Belanovici. Uveli smo im ponovo dežurstvo subotom i nedeljom, gde imaju medicinska sestra i lekar, gde ne moraju da dolaze u Ljig, da prelaze po 40 km u jednom pravcu ili u oba pravca, nebitno. Znači, da ne prelaze, da mogu da dođu u Belanovicu, da prime injekcije i da se vrate svojim kućama, da ne moraju dolaze u Ljig. Kao što smo sredili, znači, ambulantu, kao što smo renovirali, kao što sređujemo i parking i mnogo toga stvari što smo radili u domu zdravlja, znači tu je direktor, reći vam i on, znači tako ćemo i buduće raditi, nećemo samo misliti tako od domu zdravlja, nego ćemo misliti o svim građanima, a to se vidi na primjerima ovih dana koji radimo, znači vidite i sami, ja ovih dana sam malte ne svakodnevno na ulici, izlazim na ulicu gore gde se na trgu, u centru Ljiga gde se izvode radovi, znači već malte ne svaki građanin priđe, čestita, pozdravlja to što radimo, daje nam punu podršku, jer stvarno mislim da i to vide i građani, ne samo da ja mislim, nego to vide i građani, da u poslednjih godinu dana je mnogo, mnogo toga urađeno što nije urađeno poslednjih nekih 7-8 godina. Mi ćemo nastojati na tome da i dalje radimo, da i dalje se trudimo, da se dalje borimo, nebitno zato što su izbori, znači ovo jeste, znači ova godina nije izborna godina, 2016. je izborna godina, ali mi u 2015. stvarno puno radimo, radit ćemo i u 2016. radit ćemo i u 2017. jer sam ubeđen i uveren sam u to da će nam građani posle svih ovih radova koje mi izvodimo, svih ovih dešavanja koje se dešavaju u opštini Ljig, da će nam dati punu podršku, da ćemo ostati na vlasti, jer građani prepoznaju da je ovo pravi put kojim ide opština i pravi put na kojima se mi sad nalazimo i mi nismo sujetni, znači ne kažem ja da samo zahvaljujući meni se sve ovo radi, nego zahvaljujući cijeloj koaliciji, znači ovo se radi i radit će se i mislim da je ovo jedan od pravih puteva kojima opština Ljig treba da ide i kojima Srbija treba da ide. Ovo je bila jedna dugogodišnja želja, nadali smo se, želeli, čekali, evo konačno došao je dan da se ta želja naša ispuni, da dobijemo apoteku u domu zdravlja, gde ćemo moći našim osiguranicima, to jest korisnicima, da pružimo kompletnu zdravstvenu uslugu, znači sem što mogu da se obrate lekaru, mogu podići lek u istoj ustanovi što će u svakom slučaju njima olakšati, pogotovo ovoj starijoj populaciji koja ne može da ide po Ljigu i šeta, možda nema ni prevozno sredstvo i tako dalje. Šta da vam kažem, zahvalio bi se pre svega i lokalnoj samoupravi koja je imala razumevanje uopšte za ovaj dom zdravlja, našem aktuelnom predsedniku, na svesrdnoj pomoći koju stvarno pruža Domu zdravlja. Ta pomoć nije samo simbolična, ona se vidi na svakom koraku, vidi se i kod izgradnje ovog parkinga, gde ćemo pokušati da ova vozila sklonimo od Doma zdravlja, vidi se na zdravstvenoj stanici u Belanovici, na kojoj su u toku radovi oko renoviranja, sređivanja, da stvarno to ambulanta dobije jedan izgled kakav zaslužuje i da naši pacijenti imaju osjećaj da se nalaze u zdravstvenoj ustanovi, a ne da to bude kao što je to bilo, jer u tu zgradu nije uložio niko prethodnih 20 do 30 godina ništa. Još jednom, napomenuo bih sljedeće. Apoteka koja je došla u našu ustanovu je vrlo, vrlo, kako da vam kažem, kvalitetna. U kom smislu? Možda među prvima u Srbiji je ona, što je vrlo interesantno. Tako da mislim da će biti dobra snabdevenost lekovima, da će biti pacijenti jako zadovoljni, da neće biti deficitarnosti. I da napomenem samo da 85% lekova dom zdravlja koje trebuje koristi i tako dalje sarađuje upravo sa firmom Farmalogist, odnosno njenom ćerkom Farmanea koja je zadužena za apoteke, tako da mislim da će ovo biti saradnja na obostrano zadovoljstvo i pre svega na zadovoljstvo naših korisnika, pacijenata, gde mislim da će svi ovo zdušno pozdraviti.